Evo ovo, Merik sam uzo, 480 čistih i svežih komada odeće, možete da operete, Merik Power Gel, Jorgovan. Znači, Merik sa efektom, zahvaljujući snažnoj formuli, omogućava vam da velika količina prljavog veša bude blistavo čista i sveža kako biste u potpunosti mogli da uživate u svom aktivnom životu. Merik za malo keša, mnogo opranog veša. Merik u Maxiju Power Gel, 300 dinara. Kupite.